Zdravo, ja sam Aleksandra i u današnjem videu vam želim pokazati kako se ja organizujem u kuhinji i koje su to 4 vrste hrane koje uvijek imam u kući da bi mi pomogle da se organizujem onim danima kada smo u gužvi, kada nemam dovoljno vremena za spremanje hrane, a želim da moja porodica jede i dalje zdravo i kvalitetno. Prije nego da krenemo, želim da vas zamolim da ako vam se ova vrsta videa sviđa i ako vam se moj rad sviđa, da me podržite tako što ćete se prijaviti na ovaj kanal i podijeliti ovaj video sa svojim prijateljima. Ne mogu vam reći koja od ove 4 stvari mi je najvažnija, sve su podjednako važne. Domaće kocke za supu, to su povrtne kocke za supu, je nešto što sam otkrila prije možda 1 godinu i to je ono što mi u velikom olakšava posao. Možete da uzmete 3 kocke za supu i napravite supu za 5 minuta. Ove kocke za supu imaju originalan okus. Ja sama u to nisam vjerovala da se može napraviti baš onako originalan okus kocke za supu i uvjerila sam se kada sam to uradila prvi put i to je nešto bez čega ja više nisam u kući. Pored toga ovdje imam pileći temeljac koji sam napravila, taj video već imate na mom kanalu, napravila sam ga od kostiju koje su ostale od pilećih medaljona ili chicken nuggets. Od pilećeg temeljca pravim supu za svog muža i djecu. Ja ne jedem meso, ja jedem povrtno, a njima pravim supu tako što stavim 1 teglicu ovog pilećeg temeljca i 3 kocke za supu. Stavim u jednu šerpicu, dolijem vode ako je potrebno i stavim samo fideline. I to je to, posolim ako je potrebno i oni zaista vole ovu supu. Prvo se pojede supa i ne ostaje ništa svaki put kada je napravim. Ako me pratite već duže vrijeme, znate da uvijek imam pileće medaljone u zamrzivaču, to je sad ih više nisam imala i tu pod hitno sam ih morala praviti, jer kad ništa drugo ne stižem praviti, ja mogu da stavim pileće medaljone i za 10 minuta oni su spremni i isprženi. Zašto pravim pileće medaljone kod kuće? Možete pogledati u drugom videu, u stvari sve ove recepte ću vam staviti u opisu ovog videa. Pravim ih od čistog mesa, kupujem bio ili organsko uzgajanu piletinu, pravim ih od čistog mesa i kože također bez dodataka. Jedini dodatak je so i naravno ovo pohovanje. To je najbolja verzija pilećih medaljona koju možete da jedete i ja ih ne pržim u dubokom ulju, već ih pržim u tavi. Ono što je moja verzija medaljona je falafel. To su pljeskavice od leblebije koje su tipične za Bliski istok, ali otkad sam ih otkrila, to je prije 3 godine, ja bez njih nisam više u kući jer su one toliko ukusne, veoma su zdrave. Kad vidite video kako se one prave, vidjet ćete šta unutra sve ide i koliko je to zdravo, ali najvažnije od svega da su one zaista ukusne. Ja ih ne pravim na klasičan način. Na klasičan način one se prže u dubokom ulju. Ja ih ne radim tako, ne pravim ih tako za sebe i svoje, već ih samo prepržim na malo ulja i na lagane vatri na tavi. Ono što je fino, kao što sam rekla, ja ne jedem meso, moj muž i djeca jedu, je kad ja napravim, kad sam u gužvi, pravim ovo sve zajedno i uz to mogu da napravim rižu, onu rižu koja se rasipa, sigurno ste vidjeli na mom kanalu, veoma je popularan recept i ta riža se sprema za 5-10 minuta. I sa tim kompletiram jedan ručak ili jednu večeru. Kao da sam kuhala, ne znam, nekoliko sati, a u stvari sve to mogu spremiti za 20 minuta. Ono što je fino je kad ja sebi spremim falafel, a svojima spremim pileće medaljone, oni dosta falafela od mene kradu, znači prelaze ne samo da jedu meso, već vole i oni da uzmu falafel od mene. Ja vam savjetujem, od srca vam savjetujem, jer to zaista radim kod svoje kuće, da probate ovo. Naravno, potrebno je, evo ja sam uzela 2 dana, između ostalog nisam samo ovo radila, uzela sam 2 dana da napravim ovo sve, da se organizujem, ali ja sam zaista mirna 3 mjeseca što se tiče onih brzinskih večera. Ne želim da svojoj porodici nešto napravim, eto, hajde samo da pojedemo, želim kad nemam vremena da im isto ponudim nešto zdravo i korisno. A isto se nadam da ću sa ovim videom i vama omogućiti, da ću vam dati ideju, da ću vas nagovoriti da hajde malo se morate potruditi 2 dana, ali onda ste mirni baš dosta.
Dragi moji, sve ove recepte možete naći na mom kanalu, povrtne kocke za juhu, chicken nuggets ili pileći medaljoni, falafel i pileći tamilja za supu. Pokušajte ih napraviti i javite mi svoje utiske. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite mi jedan like ili komentar, a za ostale recepte posjetite moj kanal na YouTube-u. I na kraju, naravno, buon appetito!